Ćao, sada ću da vam pokažem kako od bilo kog karmina da napravite mat karmin koji je sada toliko popularan. Evo ja imam ovaj neki tamniji, jedino me nervira što se sije previše, ali mislim da to meni baš i ne stoji. I sada ću da vam pokažem, sve što vam treba je puder u transparentni puder. Možete da koristite i baby puder, ali evo ja sam sad ponela ovaj transparentni. I rutina, kao i svaki put ga stavljate karmin, malo vazelina. Pogotovo ako imate ovako ispucale uste kao ja. I olovku za usne, da bi duže trajao. Naravno, trudite se da olovka bude iste boje kao karmin ili bar slične, jer 90-te nisu više u modi. Ja volim olovku da je nanesem skoro preko celih usana. I sad ću stavim karmin. I evo vidite kako se sija. To mi se ne sviđa. Zato slobodno možete na prste transparentni puder. I ovako utavkate. Evo vidite već gornje usna kako je mat. Donje je sjajna. I ovo možete da uredite sa bilo kojim karminom koji vam se više ne sviđa i mislim da je baš dobra fora.